nemam tremu za sada, vidjet ćemo kako će biti kad budem bila tamo blizu scene. Očekivanja su da se lepo zabavimo, da se provedemo lepo, da uživamo u trenutku i da nam ovo ostane jedan divan i nezaboravan trenutak. Kupovi drugarice iz osnovne škole, iz... Sa fakulteta. Sa fakulteta, iz škole, mislim. Koje znaš dugo godina, kako oni reaguju na to, verovatno, da te muzika zanima? Da, svi su jako pozitivno reagovali, svi me vole, svi me podržavaju. Imam podršku sa svih strana i to mi nenormalno puno znači, tako da, da. A ko te najjače podržava? Ko je ona? Mama i tata i najbolja drugarica. E, to da. Pa ti komentari, zaista ne obraćam pažnje na te komentare i ljudi koji to pišu, ako misle tako, mogu da misle slobodno tako. Moj divni pokojni deka jedino što je namestio je da imam talenat na njega, tako da, da, eto, to je ono što imam da kažem. Imala si pet u finalu, da li se plašiš da se Vežbam dosta, trudim se strašno, nadam se da neću imati tremu ovaj put. Imala sam je, jako sam je imala, ali ovaj put stvarno se nadam da ću to olako sve shvatiti, da će mi biti kao sprdnja, šala, šta god. Da li veriš da možeš predstavljati Srbiju? Da si sad 100% sigurna i da kažeš da ja mogu da predstavljam Srbiju, je najjača sam od svih kandidata? Pa ne želim da se poredim sa bilo kime, ja prosto smatram da sam ja super za sebe. Da li sam super drugim ljudima, nemam pojma, nadam se da jesam. Bitno je samo da sam sebi dobra i eto, sad da li ću da predstavljam Srbiju ili neću, stvarno nije bitno. To jeste jedan moj veliki cilj, ali vidjet ćemo da li će se ostvariti večeras ili neki drugi dan, neke druge godine, tako da da. Ima vremena. Ima vremena. Ima vremena. Da li si spremna na pritisak medija i tvoju priču o popularnosti? Pa, jesam, spremna sam. Bring it on, kao. Nije. Svaka je rekla da nikad ne bi ponovila ovo što je radila prošle godine. Aha. Nisam znala, ali ja nekako osjećam da sam rođena za to, tako da idemo ka tom cilju i nadam se da ćemo svi zajedno da jednom proslavimo ovo, možda u Liverpoolu, a možda i negde drugde, vidjet ćemo.